Oko 1000 učenika u dve staropazovačke srednje škole u kojoj radi preko 100 zaposlenih imaće uslove za prijatniji boravak i kvalitetnije održavanje nastave s obzirom da će u školskoj zgradi kompletno biti obnovljen školski nameštaj, klupe, katedre i stolice. S obzirom da je nameštaj u učionicama još otkako postoji zgrada pa je samo menjan, znači kad se baš ošteti potpuno, onda je domar što može da popravi je popravljao, tako da će nam ovo definitivno mnogo značiti. Pored Starobanovačke osnovne škole kojoj je odobreno preko 430.000 dinara za uređenje slačionice u sklopu fiskulturne sale, blizu 3 miliona dinara namenjeno je za nabavku školskog nameštaja u Staropazovačkoj gimnaziji i ekonomsko-trgovinskoj školi. Pošto su sredstva sad konačno legla na naš taj podračun koji smo imali, znači već možemo da pokrenemo javnu nabavku i ona će biti uskoro pokrenuta u toku ovog meseca. I sad procedure javne nabavke koliko traje, znači negde očekujemo da bi novi nameštaj može čak i do nove godine mogao da uđe u učionice. Novac za ove namene obezbeđen je zahvaljujući Ministarstvu pravde Republike Srbije, koje je na konkursu za dodelu sredstava prikupljenih na osnovu krivičnih gonjenja obezbedilo 351 milion dinara za projekte u oblasti socijalne politike, zdravstva, prosvete, kulture i humanitarnog rada.